Hello. Danas na recenziji, ne danas, ko zna kad će biti danas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ne znam, sam ga upalio uopće. Pa jesi kad sam probao. Jesam. Možeš ga zgasiti. Ništa, sam provjeram. Alo, snima se. Tu onda pričam, bla bla bla. Moram reći da ja imam malo veće prste, a ja sam nekad fulavao jer imam veće prste. Ja svojim mojim malo većim prstima nisam previše fulavao. Mogu čašu voju dobiti? Ne čuje me. No water for me. Morat ću raditi ovo dok ne krepam. Bože moj. Kapitalizam. O čem sam pričao? A jebote. Šta sam rekao, sve sam rekao. Dobro, kaj, nije bitno. Hvala Bogu jebote. Ma ne, ti sjedi ko da radiš, sam ja trebam jedan švenk. Snimamo, Martina, reci šta želiš. Treba naći jednu pravu umjetničku scenu. I vidim je. Kontejner. Možete se vi smijati koliko hoćete. Je li ovo baš nužno da sjedim na ovom? Je li to ima neki umjetnički efekt? Opa, ovo su punjači, to mi ne treba. Ovo je lijepo. Znači, ovo su sad Pokemon trikovi. Pokemoni se žive, šta ti? Izgleda po Pokemonu. Izašli smo van malo pogledati. Evo, Bog ekipa, evo, izašli su malo u grad da vidimo kak ljudi igraju Pokemone, je li auto pokupio dok su igrali Pokemone i jesu uhvatili kakav džim, kaj još pitamo, daj ti reci. Izvadi ga. Ovo je seksualno uznemiravanje. Na poslu. Zakaj? Ne, to nije istina. 100%. Ne. Staviš flamijanga na ovo. Ne, o čem ti pričaš? Da, dobro, ne znam, to je to. Čekaj, zaključak. Ima i video bolji, pičku materiju. Mrzim te zaključke. To ćemo ubaciti jebika. Dobro, ja ću točno bol nekit. Ajmo vidjeti kvalitetu zvuka na Motorola. Konkretno Iskon Smart Home, kak se zove ovo tu razvodna kutija, ova razvodna za utičnice, da čujemo Taylor Swift, nismo dugo, i nema Wi-Fi mreže, fuck. Sad ćeš mi pare dati. Kupit ću ti Wi-Fi. Okej. Čekaj, da ćemo ovak napraviti. S obzirom da, koliko vidim, ali zapravo Tak. Nećemo raditi recenziju, samo reći kako se čini. to jednostavno nije moj džir. Pretplatite se na naš YouTube kanal i naravno pogledajte na sajtu Usporedi.hr. Vidimo se u nekom drugom videu i... Bye. Jel to okej? Ljepši sam malo. Thank you, bye. Okej. Bye! Ko zna, zna.